Veliki pozdrav svima. Evo na početku videa samo da naglasim odmah da se ogradim. Ovaj video će trajati malo duže pošto je zadatak sam po sebi dosta zahtevan i treba malo vremena da se objasni. A šta ću praviti u ovom videu? Ideja je bila da napravim zamišljeni naravno spisak studenta Saobraćajnog fakulteta gde recimo imam podatke o svakom studentu, broj indeksa, ime i prezime i to se nalazi na jednom mestu. Program traži od korisnika da unese broj indeksa i proverava da li postoji student sa tim brojem indeksa. Ukoliko ne postoji, izbacujemo odgovarajuću poruku. Ukoliko postoji student sa tim brojem indeksa, prikazujemo podatke o studentu. Ime, prezime, mesto, datum rođenja, smer na kojem studira, modul i ne znam da li imaš neki podatak. To ćemo vidjeti, opet se zavisi, pošto se ovo snima, moguće da će uvesti još nešto u trenutku kako mi klikne. Ali svakako u opisu videa imate tamo ona vremena gde sam obeležio kad koji deo zadatka počinje, pošto malo je složeniji, pa ću ga racepkati praktično na nekoliko celina. Da vidimo prvo šta imamo od podataka. Ovo je jedan običan spisak, dakle imamo 3 studenta, Saobraćajni fakultet Univerziteta u Beogradu, tu studiram, pa eto tu znam kako izgleda indeks, koji smerovi postoje i ovde možete da vidite da postoji, svaki student ima indeks, ime, prezime, matični broj, mesto i to su neki najvažniji podaci koji se unose za studenta i kada govorimo o matičnom broju, to su sve izmišljeni matični brojevi, najvažnije su prvih 7 cifara koje označavaju datum rođenja, jer nam taj podatak kasnije treba. Ovo je jedini ispravan broj indeksa, to je moj broj indeksa, a ovi ostali su, opet kažem, izmišljeni. Ako postoje studenti i kolege sa tim brojem indeksa, eto, kažite mi, javite mi pa da stavim kako se zove, tako želite, naravno. Ovde, pored toga, dakle, svaki student kada dobije broj indeksa, u samom indeksu postoji i smer, odnosno modul na kojem student studira. Na Saobraćajnom fakultetu postoji 9 modula i ako vidite, dakle, moj broj indeksa, ja studiram na modulu telekomunikacioni saobraćaj i mreže. I naravno tu postoji više smerova. Suština je u tome, dakle, razumeli ste šta treba. Dakle, program pita korisnika da unese broj indeksa. Ako postoji student sa tim brojem indeksa, treba da prikažemo sve ove podatke. Ako ne postoji, reći ćemo da ne postoji. I sada krećemo redom. Dakle, sad je onaj prvi deo zadatka, gde ja želim prvo da napravim spisak studenta tako da ja mogu da čitam. Ja ću ovaj spisak studenta napraviti u jednoj spoljnoj datoteci, dakle neka tekstualna datoteka, koja sadrži sve ove podatke. Za rad, tako sam odlučio, za rad je najbolje da se koristi jedan JSON datoteka. Ako ne znate šta je JSON, vratite se na moj video, dakle imate na kanalu objašnjenje. I šta u stvari sadrži jedan JSON file? Sadrži rečnik. To je ono što smo takođe radili u Pythonu i to opet ako ne znate vratite se na kanal, ali svakako dakle znamo da baratamo sa rečnikom i onda je nekako najbolji format da podaci budu prikazani upravo u rečniku, odnosno u JSON file. Da bismo mogli to da napravimo, neophodno je da otvorite Notepad ili bilo koji tekstualni editor, ali nekako je najlakši Notepad. Evo ja sam otvorio i ovde ćemo unositi sve podatke o studentima. Kako počinjemo da pišemo sa rečnikom? Pa otvaramo ove obične zagrade, vitičaste, i unosimo ključeve. Dakle, kod rečnika imamo ključeve i vrednosti. Šta bi bio ključ u ovom slučaju ako imamo ove podatke? To bi bilo nešto što je jedinstveno za svakog studenta, a to je upravo broj indeksa. Dakle, kao ključ ću imati vrednost, na primer, TS130-211, a kao vrednost će biti još jedan manji rečnik koji sadrži podatke, ime, prezime, JMBG i mesto. Recimo na taj način sam zamislio da se formira ovaj rečnik. I sad kako bi to izgledalo? Dakle, u okviru ovog mini rečnika nalaze se podaci ime, pa ćemo sad uneti ono što piše ovde. Naravno, vodite računa od navodnicima, pošto je tekst u pitanju. Dakle, imamo jednu vrednost, jedan ključ ime sadrži vrednost Nikola. Ključ prezime sadrži vrednost Đorđević. Idemo dalje i imamo podatak JMBG. To će opet biti tekstualni podatak, nije broj, čisto da znate da matični broj nije tip podatka broj, nego je u pitanju tekst.
zato ide pod navodnicima, i ostaje mi da za ovog studenta, odnosno za sebe, stavim mesto, pa neka to bude mesto rođenja, mesto boravka, kako god želite, to će biti Pančevo. Još jednom, za ključ, a to je indeks, postoji jedan skup vrednosti. Dakle, svaki indeks uz sebe ima i neke podatke kao što su ime, prezime, JMBG i mesto, i zbog toga otvaram manji rečnik u okviru ovog velikog rečnika. Dakle, pravim ugnježdeni rečnik. To je ono što treba da znate. Dakle, na mestu bilo koje vrednosti može da stoji neki rečnik. Ne mora ceo broj, ne mora da bude tekst, može da bude i opet neki rečnik koji sadrži podatke. Lepše mi tako da formiram ceo ovaj spisak. Stavljam zapetu i dodajem još 2 studenta. Dakle, dodat ću još 2 ključa. Ovako. Dakle, imamo za ovaj vodni smer. Ovako. Ime je, da, sad ja sam navikao na druge tekstovne editore, pa onda zbog toga mi je čudno, ne znam da radim u notepedu. Petar Petrović, stavit ćemo matični broj koji je naveden ovde i mesto, samo da vidim šta sam tu napisao, ovako, matični broj, mesto je Aleksinac. Dobro. I samo ću da kopiram još jedan ovako ključ sa rečnikom, ovde ću obrisati zapetu, pošto mi više ne treba, nemam nove podatke. Ovoga puta imamo broj indeksa za poštanski smer. Evo ovako, ime će biti, da, ne mogu da obeležim, čak ću, Jelena Janković. Ovde imamo matični broj, opet naravno izmišljen, i mesto je Vranje. I evo, ja sam napravio jedan običan rečnik koji se nalazi u tekstovnoj datoteci i sada ja ovu tekstovnu datoteku mogu da sačuvam kao tekstovnu datoteku, međutim ja želim da je sačuvam kao JSON file. Jednostavno tako želim. Kako to radimo? Baš iz tog razloga pokazujem još jednom upravo baš ovaj primjer JSON-a, da biste videli kako možete sami da napravite JSON i da sačuvate podatke. Idemo samo na file, save ili save as, nije ni važno. I evo recimo ja ću na desktopu, pošto mi se tu nalazi program, ja ću izabrati ovde save as type, izabrat ću all files i sačuvat ću recimo pod nazivom studenti, to je naziv datoteke, tačka i ekstenzija će biti JSON. JSON, ovo JSON je u stvari tip podatka, tip datoteke i to će biti upravo JSON. I ovde obavezno, ako već nije izabrano, izaberite da encoding bude UTF-8. To je vrlo važno da bismo mogli da baratamo sa slovima koji nisu engleski alfabet. Dakle, ovde imamo neke latiničke simbole, imamo ćiriličke i da bismo izbegli to da ne može da se možda čita neki ćirilički podatak, samo čekirajte da bude UTF-8 ovde obeležen. Idemo na save i mi smo sačuvali ovaj JSON file na desktop. Samo da proverim još jednom za svaki slučaj. Evo ga, studenti JSON. Dakle, ovaj editor mi je prirodniji, ali eto nisam, ipak sam pokazao preko Notepada, pošto neko od vas nema instaliran ovaj editor. I to je to. Ovde su podaci i završili smo prvi deo zadatka gde smo morali da napravimo spisak na osnovu ovih postojećih podataka. I tu završavamo priču. Sad ide drugi deo zadatka, dakle sad ide u opisu onaj drugo vreme. Suština je u tome da moramo da namestimo, da omogućimo korisniku da unese broj indeksa i da se proveri da li indeks postoji u onom spisku koji smo napravili, tako, koji se nalazi u JSON file. Dakle, prvo moramo da omogućimo da korisnik unese podatak i da otvorimo tu datoteku za čitanje, pa da proveravamo šta u toj datoteci sve postoji. Pošto radimo sa JSON-om, nekako je logično da ćemo pozvati jednu biblioteku koja se zove JSON i ona nam omogućava da upotrebimo neke funkcije koje su nam korisne za rad sa JSON-om. Jednostavno, ovaj deo moramo da imamo i zato pozivamo JSON biblioteku. Krećemo redom. Ja ću naravno samo vizualno da odvojim ovaj deo gde pozivamo biblioteke, deo gde pravimo funkcije, pošto ćemo praviti neke funkcije, i deo koji ja to zovem algoritamski, koji ide po koracima, dakle šta se dešava u programu. Prvo treba da omogućimo da korisnik unese indeks.
To je klasičan način rada, dakle samo ćemo da pomoću funkcije input omogućimo korisniku da unese podatak i reći ćemo unesite broj indeks. Korisnik pomoću funkcije input unese indeks, sačuvamo promenljivu i taj deo smo završili. Sada treba da proverimo da li taj indeks postoji u onom spisku koji smo napravili. Da bismo mogli to da proverimo, neophodno je da otvorimo datoteku i da vidimo šta to piše u njoj. Zato ću napraviti jednu promenljivu koja će se zvati file ili datoteka, i iskoristit ću funkciju open kako bih otvorio datoteku i video šta se u njoj nalazi. Kako to radimo? Prvo pišemo relativnu ili apsolutnu lokaciju do tog fajla. Tu gde se nalazim, tu se u stvari i nalazi taj fajl, tako da ću samo navesti naziv fajla, a on se zove studenti. Da, proverio sam za svaki slučaj. Studenti.json, to je tip podatka. Kao mod rada bit će R za čitanje, dakle želim da iščitam šta se nalazi u tom fajlu i stavit ću da mi encoding bude UTF-8 i to je nešto što smo tamo podesili u Notepadu, tako da to moramo da podesimo i ovde. Dakle, nema veze što je Notepad tako sačuvan, moramo u Pythonu da naglasimo i ovaj podatak. Otvorili smo fajl za čitanje, naravno u nekom trenutku ćemo morati da zatvorimo fajl, dakle ako nešto otvorimo treba i da zatvorimo. Tako da ću ja upotrebiti funkciju close i samo zatvoriti ovaj fajl koji sam malo pre otvorio. Sve između je magija, dakle tu se dešava čitanje ove datoteke. Da bismo mogli da učitamo podatak koji se nalazi u JSON fajlu, neophodno je da napravimo jednu promenljivu koju ćemo sačuvati te podatke koji se nalaze u dokumentu. Neka se promenljiva zove podaci. Recimo tu ću sačuvati sve podatke iz fajla. I sad, pošto se radi o JSON fajlu, postoji jedna posebna funkcija koja praktično omogućava da se uzmu ti podaci koji su JSON. Kako to radimo? Tako što ću iz biblioteke JSON, koju smo malo pre uvezli, sad ja pokazujem prstom na ekranu, ali moram mišom da, evo ga JSON, moram da pozovem funkciju koja se zove load, koja mi omogućava da učitam podatke iz nekog fajla. Unutar zagrada, kao argument, prosleđujem datoteku koju sam otvorio za čitanje, a to je u stvari ovaj fajl. Dakle, to sam otvorio da čitam, pa samo taj naziv promenljive upisujem ovde. I ja sam na ovaj način učitao podatke koji se nalaze u fajlu i mogu da zatvorim fajl. Dakle, na ovaj način sam završio sa čitanjem. Dakle, ova 3 reda mi u stvari označavaju čitanje podataka iz fajla. Hajde samo da proverimo da li je sve radi kako treba, da li sam očitao podatke. Ići ćemo samo na print podaci, da vidimo samo da li sve radi kako treba. Evo, kao što možete, da, sad prvo tražimo unesite broj indeksa, taj deo ćemo kasnije podesiti. Ali evo ga, dakle, ovo su svi podaci koji se nalaze u onom našem JSON fajlu. Program je to učitao i smestio u promenljivu podaci. I sada promenljivo podaci sadrži, koji podatak sadrži rečnik. Dakle, on je uzeo podatke i smestio ih je u promenljivu, ali to je koji tip podatka upravo rečnik. I mi možemo da primenimo sve one metode koje su vezane za rečnik. To je bio najvažniji deo. Dakle, sad praktično baratamo sa rečnikom i čupamo podatke onako kako nam odgovara. I to je neki prvi deo zadatka, sad ne znam ništa koji je deo, ali svakako je suština u tome da smo omogućili korisniku da unese indeks, očitali smo podatke koji se nalaze u fajlu i sad radimo dalje proveru. Da li postoji student sa tim brojem indeksa koji je uneo korisnik. Pošto radimo sa rečnikom, postoje neke metode koje koristimo, dakle da možemo da uzmemo sve vrednosti, sve ključeve. Kažem, vratite se na video ako niste odslušali o rečnicima, dakle tamo je sve detaljno objašnjeno. Konkretno u ovom slučaju, ako pogledate ovde ove podatke, brojevi indeksa su u stvari ključevi. Dakle, imamo jedan ključ, evo ga drugi ključ, evo ga treći ključ. Meni treba metoda koja će mi napraviti skup koja sadrži samo ključeve. Postoji ta metoda i ta metoda se zove keys i to ćemo upotrebiti ovde. Dakle, kako izgleda ta metoda? Evo ja ću ovaj print obrisati, on nas za sada ne interesuje. Dakle, to je bilo samo za proveru da vidimo da li su svi podaci kako treba. E sada, hoćemo da proverimo, dakle,
da li postoji taj podatak, da li postoji indeks u spisku indeksa. Dakle, da li postoji indeks koji korisnik uneo u taj spisak koji smo mi očitali. Ako postoji, uradit ćemo nešto, ukoliko ne postoji, uradit ćemo nešto drugo. Idemo tom logikom. Dakle, ako je indeks koji je korisnik uneo putem tastature, pripada, odnosno postoji u skupu svih tih indeksa, a skup indeksa radimo tako što ćemo za ove podatke koji sadrži, dakle to je promenljiva koja sadrži podatke, upotrebit ćemo promenljivu i ova metoda mi praktično vraća sve ključeve koje postoje u ovom rečniku koji smo sačuvali. Ako postoji taj indeks koji je korisnik uneo u tom skupu, mi ćemo raditi nešto. To ćemo kasnije malo da idemo detalje. Suprotno, ako ne postoji, opet ćemo raditi nešto. Sad, šta je to nešto? Možemo recimo da napišemo jedan jednostavan print i da kažemo korisniku ne postoji student sa tim brojem indeksa. Na primjer. Ako ne postoji, dakle ako indeks ne pripada tom skupu, znači da ne postoji student. Ukoliko postoji, mi ćemo onda prikazati podatke, ime, prezime i sve ono što nas negde zanima konkretno. Ono što treba da prikažemo. Evo možemo samo da vidimo da li će raditi. Ja ću prekopirati ovde ukoliko postoji. Dakle, umesto ne postoji, samo ću staviti postoji. Čisto da testiramo. Dakle, ovaj print ću svakako kasnije odbrisati, nego me zanima da vidim da li će sve raditi kako treba. Uneću naravno svoj indeks, pošto to jedino znam. Evo ga, postoji student sa tim brojem indeksa, mi smo izlistali sve indekse i praktično smo proverili da ovaj indeks postoji u tom skupu. I ono što hoću da vam pokažem samo kako u stvari, šta radi ova funkcija keys. Dakle, ja sam rekao, ona generiše sve ključeve koji se nalaze u rečniku, ali kako to konkretno izgleda. Da vidite. Dakle, uneću opet svoj broj indeksa. Evo ga, znači kao rezultat tog skupa ključeva dobijete jednu listu koja sadrži sve ključeve ovog rečnika, odnosno sve indekse. I onda proveravamo da li ovaj indeks postoji ovde. To je suština. Dobro, sad, gde može da se javi prvi problem? Prvi problem može da se javi ukoliko korisnik unese malim slovima ts, što može da se desi, dakle nije isključeno. Ovo je praktično 6 cifara, tu ne može da se napravi greška, ali greška može da se napravi ovde sa malim ts. Dakle, šta ako korisnik unese malo slovo? To možemo da ispravimo tako što ćemo upotrebiti metodu upper, koja će praktično povećati sva slova koja su mala. Dakle, ako ima malih slova u tekstu, on će da ih poveća i praktično izbegavamo tu mogućnost da program ne pronađe indeks, iako je korisnik uneo malim slovima to ts. I evo da pokrenemo, dakle, ts 130, 211, neke stvari ne objašnjavam detaljno zato što sam već objašnjavao u lekcijama, tamo već ima neke stvari koje sam i prelazio, ove metode upper i lower, but počeo sam na engleskom. Suština je u tome da tamo detaljno objašnjeno, neću ovde detaljno objašnjavati, neću se zadržavati na tim nekim objašnjenjima. I ovde smo podesili osnovne stvari. Ako postoji, kažemo postoji, ako ne postoji, ne postoji. Sad, hajde da izmenimo. Ja ću izbrisati ovaj 20. red, on me ne zanima, i tu želim da u stvari, ako postoji student, želim da prikažem njegovo ime, njegovo prezime, datum rođenja i još nešto što sam imao, modul i po kojoj akreditaciji studira. Mislim da to nisam rekao. Dakle, sve ćemo to da definišemo. Novi opis u videu, dakle, sada idemo na prikaz podataka. To možemo da uradimo, dakle, svaki podatak ćemo prikazati u posebnom printu. Želimo prvo da prikažemo ime. Stavit ću ovo formatiranje teksta i reći ćemo ime. Rezervisat ćemo mesto za jednu promenljivu i tu ću u stvari uneti ono što želim da prikažem, a to je ime. Gde se nalazi ime? Ime za bilo kog studenta, dakle, nalazi se na nekom ključu koji predstavlja broj indeksa i onda u okviru malog rečnika postoji
ključ koji se zove ime i na tom ključu u stvari vrednost Nikola. Dakle, ovde moramo da vodimo računa da imamo po stepenicama. Sad ću otvoriti Notepad da vidite u stvari o čemu pričam, da bi bilo jasnije, pošto ovaj deo može malo da buni sa rečnicima, ali opet kažem ne ulazim u detalje. Dakle, ako želim da prikažem ime nekog studenta, gde se prvo nalaze svi podaci? Nalaze se u promenljivoj podaci. Otvaram prvu zagradu i pišem ključ koji meni treba, odnosno ključ na kojem se nalazi taj podatak. U našem slučaju to je u stvari ključ predstavlja broj indeksa, tako da ću ja u ovu zagradu uneti promenljivu indeks. To je korisnik uneo putem tastature. To je prvi ključ. Na tom ključu postoji rečnik koji sadrži opet još nekoliko ključeva, tako da ću otvoriti još jednu zagradu i pošto želim da prikažem ime, ja ću uneti naziv ključa koji sadrži taj podatak, a to je upravo ime. Pošto imamo ove dvostruke otvorene, onda ću staviti jednostruke unutra, ime. I to je to. Na ovaj način ću ja iz skupa podataka prikazati samo ime tog studenta sa tim indeksom koji je uneo korisnik. Evo da testiramo. Samo da povećam ekran. Dakle, ide malim slovima. TS130-211. Evo ga, ime Nikola. Dakle, za taj indeks ime studenta je Nikola. Obrisat ću ovaj 17. red da ne bih imao nepotreban taj print. Ne zanima me taj print. I to bi bilo ime. Hajde sada da prikažemo prezime. Idem novi print. Naravno, sve ovo može da se napiše i u jednom printu, međutim, eto, ja želim da napišem svaki podatak u posebnom printu. Ime je ime, imamo prezime. Ovoga puta čupam podatke, dakle, za ključ indeks postoji mali rečnik i u tom malom rečniku postoji ključ koji se zove prezime i on sadrži taj podatak koji meni treba. Prezime. Idemo dalje. Šta želimo dalje da prikažemo? Želimo dalje da prikažemo mesto odakle je student. Dakle, samo ćemo staviti mesto i istom logikom samo ćemo ovde umesto prezime staviti mesto. To nije sporno. Treba da prikažemo i sledeće, recimo datum rođenja. To je nešto što sledi, što moramo da prikažemo za ovog studenta i sad ide poseban deo zadatka. Znači, sad ide posebna celina, dakle, ovo su neke osnovne stvari da prikažemo to ime, prezime i mesto. Sad ide deo kako da ja prikažem i matični broj studenta, odnosno kako da prikažem datum rođenja na osnovu matičnog broja. Rekli smo kada imamo matični broj o 26.12.994, znači da je student rođen 26. decembra 1994. godine, tako da znate kada treba da mi kupite poklon za rođendan. Šalim se. Ali, dakle, ovih prvih 7 cifara upravo označavaju datum rođenja. E sada, ovi podaci nisu u formi koje meni trebaju, dakle nije ono baš onako kako ja želim, i zato ja mogu da napravim jednu funkciju koju ću da prosledim ovaj ceo JMBG, a on će da mi vrati datum rođenja u formatu koji ja želim. To sad ide posebna celina zadatka. Napravit ćemo funkciju koja će se zvati datum rođenja, još uvek je nisam rođenja, da. Još uvek je gore nisam definisao, definisat ću je odmah nakon ovoga i ono što treba da prosledim funkciji kako bi funkcija mogla da radi, to je upravo matični broj. Tako da ću ja iz ove promenljive podaci za taj indeks koji je korisnik uneo, samo ću da prosledim matični broj. To prosleđujemo funkciji i funkcija s tim barata kako god želi, odnosno onako kako mi programiramo, ali sa ciljem da se vrati datum rođenja u formi koji meni odgovara. Definisat ćemo funkciju koja se zove datum rođenja i pošto prosleđujemo podatak, neophodno je da rezervišem jedno mesto gde će se sačuvati taj podatak koji se prosleđuje. Neka to bude promenljiva x. Može bilo koji drugi naziv, naravno ne mora x, može da bude bilo šta drugo. Sad, pa neka bude JMBG, čisto da bude u skladu sa zadatkom. I sada, ako ja imam ovaj podatak koji sadrži 13 cifara, meni treba prvih 7 i to šta mi treba? Prve 2 cifre označavaju dan, ove druge 2 mesec i ove poslednje 3 godinu rođenja. Hajde da to definišemo, definisat ćemo na sledeći način. Dakle, mogu da napravim recimo jednu promenljivu koja će biti dan,
jedno promenljivo koje će biti mesec i jedno promenljivo koje će biti godina rođenja. Recimo ovako. Dan će biti u stvari prve dve cifre, odnosno prva dva karaktera u ovom tekstu. Tako da ja mogu da uradim sledeću stvar, da iz podatka koji sam prosledio funkciji, želim da iščupam samo ta prva dva podatka. To su podaci od 0 do 2. Da ne objašnjam, vratite se na video ako ovaj deo nije jasan. Dakle, samo sam iščupao one karaktere koji meni trebaju. Mesec je po istom principu, samo što polazimo od dvojke i idemo do četvorke, pošto mi trebaju ta dva karaktera. Godina čupamo od 4 do 7. Dakle, to su 4, 5, 6, a 7 neću uzeti. I sada, u ovom konkretnom zadatku, da ne bih dužio, jer video može da traje 100 godina, ja ću pretpostaviti da je student rođen pre 2000. godine. Dakle, poslednja generacija je 1999. Nećemo uključiti 2000 iz prostog razloga što bi se malo zakomplikovalo ovo, ali opet nije nemoguće da se i to podesi, nego oduzelo bi mi dosta vremena da i to objasnim. I sad, pošto je ovde izvukao 994, to nije godina koja meni treba, ja ću samo da dodam jedinicu kao tekst i da spojim sa ovim tekstom koji sam iščupao i dobit ću upravo godinu rođenja, 1994. Dakle, formiram tekst onako kako meni odgovara. Izvukli smo posebno dan, posebno mesec, posebno godinu i hajde sada da spojimo taj datum. Dakle, kako se spaja datum? Datum, samo ćemo imati dan, pa ćemo na tome dodati i jednu tačku, pa ću napisati promenljivu mesec koja se drži mesec, dodati tačku, pa ćemo dodati godinu i dodat ćemo jednu tačku. Zbog čega su ove tačke i ovi podaci? Dakle, ako mi izvučemo 26, 12, 1994, i ako bismo ih spojili bez ovih tačaka, samo da stavimo dan plus mesec plus godina, dobili bismo ovo. A to meni ne odgovara. Nego, kako se piše datum? Datum se piše 26, pa tačka, 12, tačka, 1994, tačka. Svaki od ovih podataka predstavlja poseban karakter koji moram da dodam, je li tako? Dakle, posle 26 dodat ću tačku, pa ću dodati mesec, pa ću dodati tačku, dodat ću godinu i na kraju ide ponovo tačka. I to je upravo to. I ja sam formirao datum onako kako meni odgovara, naravno. I sada, pošto sam ja pozvao funkciju dole, ja mogu recimo u ovoj funkciji da definišem kada sam izvukao i pripremio datum rođenja, ja mogu samo da napišem jedan print koji će mi prikazati datum rođenja. Možemo da kažemo ovako, datum rođenja i stavit ćemo datum. Dakle, datum rođenja je datum i pozivanjem ove funkcije ja čupam podatke koje imam, formiram onako kako meni odgovara i prikazujem konačan rezultat. I na ovaj način sam ja prikazao i datum rođenja. I hajde da proverimo da vidimo da li to se radi. Dakle, zašto se ne vidi? Samo trenutak. Tako sad hoću. TS 130 211, evo ga. Nikola Đorđević, Pančevo i imam datum rođenja, upravo ono što meni treba. Gde može da bude mali problem, u smislu gramatike, recimo ako bih uneo, evo za Jelenu, unesem ovaj broj indeksa, pokrenut ću ponovo program, samo da smanjim prozor. Dakle, šta se dešava ako bih uneo njen naziv, ona je rođena 4. februara, tako da ja mogu da napišem ovako, dakle, PS 180213 i prikazuje mi se njen datum rođenja u obliku 4.2.99. Međutim, nepravilno je da stoji 0 ispred dana i meseca, tako da ja ovu nulu moram nekako da sklonim. Ona mi ne treba, jednostavno smeta mi. Nije gramatički ispravno da stoji 0 ispred datuma i meseca. Tako da ću ja u ovom delu gde formiram dan i mesec u okviru funkcije datum rođenja samo da pozovem metodu koja se zove lstrip i kojom ću ukloniti karakter 0 sa leve strane teksta, ukoliko naravno postoji. Objasnit ću. Ako bih imao podatak 0.5, lstrip će mi ukloniti ovu nulu. Ako bih imao podatak 0.7, lstrip mi uklanja tu nulu sa leve strane teksta, pričamo o toj levoj strani. Desno je ovo desna crtica. Ako bih imao podatak 10,
program ne bi uklonio ništa, pošto na levoj strani nemam na početku nulu. Ovo što imam posle sa desne strane, to me ne zanima, dakle ja uklanjam samo tu na početku, odnosno sa leve strane teksta, ako postoji nula, ja ću je ukloniti. I onda, kada sam tako uradio, praktično, evo mogu da pokrenem ponovo program i dobit ću upravo ono što meni treba. Dakle, za Jelenu to je PS 180-213 i dobijam upravo četvrti, drugi, 99. Dakle, kad već mogu da formiram tekst kako ja želim, eto da bude i gramatički ispravno. I super, mi smo prikazali ime, prezime, mesto, datum rođenja. Ostaje još da prikažemo modul na kojem student studira i da se prikaže po kojoj akreditaciji studira. Sad je novi deo programa, novi deo zadatka u kojem ćemo prikazati na kom modulu student studira. Na Saobraćajnom fakultetu postoji 9 modula, ovde su izlistani u tabeli. I kako mi znamo na kom modulu student studira? Pa u indeksu prva dva karaktera u stvari označavaju modul. Dakle, TS je telekomunikacioni saobraćaj mreže, PS je poštanski saobraćaj mreže, VD je vodni saobraćaj i transport. Postoji 9 kombinacija, mi ćemo očitati ta prva dva karaktera i na osnovu ta dva karaktera vratit ćemo odgovarajući podatak. Napravit ćemo funkciju, recimo neka se zove modul, prikaz modula, hajde tako. Prikaz modula. Šta treba da prosledim funkciji da bi funkcija mogla da nađe koji je modul u pitanju, pa treba da pošaljemo indeks. To je podatak koji ja treba da pošaljem funkciji. I hajde sada da definišemo tu funkciju u delu za funkcije, dakle ona se zove prikaz modula. Prosleđujemo, neka se zove x. I kada se meni prosledi taj podatak, indeks, odnosno modul, su prva dva karaktera koja se nalaze u tom tekstu koji mi je prosleđen, tako da ću ja recimo napraviti promenljivu modul, mogu i ne moram, ali evo ja pravim, i tu ću smestiti ta prva dva karaktera. A to čupam tako što u tom podatku koji sadrži podatke, u toj promenljivoj koja sadrži podatke, samo ću da uzmem prva dva karaktera. I to je to. I samo preostaje da napravimo nekoliko if-ova. Ako su ta dva prva karaktera TS, prikaži mi TS. Ako je PS, prikaži mi za PS. I tako 9 puta. Idemo redom. Ako je modul koji smo izvukli jednak TS, to je baš moj slučaj, mi ćemo samo prikazati odgovarajući print i reći ćemo modul telekomunikacioni saobraćaj i mreže. Recimo ovako. Idemo dalje. To je prvi if. Ajmo drugi if. Samo ću kopirati, pošto me mrzi da kucam. PS, to je poštanski saobraćaj i mreže. Idemo dalje. Treći je, evo neka bude VD, idem se baš po spisku. To je vodni saobraćaj i transport. Idemo dalje. Sledeći podatak, dakle samo da kopiram. Neće, dobro. Sledeći modul je logistika. Onda idemo dalje. Pored logistike imamo DB. Se deo može da bude malo dosadan, ali dobro. I to je sastavni deo zadatka, mora i to da se uredi. Bezbednost drumskog saobraćaja. Evo, kopirat ću baš ovaj DB, pošto postoji sve mi je. Imam DB, imam DT. Gledam kako sebi da skratim posao, međutim ne mogu da skratim. I gradski transport, tako je. Ovde već mogu sebi da skratim posao, kopirat ću ovo poslednje i evo ga. Dakle, imam DC, to je drumski i gradski saobraćaj. I ostaju mi još dva smera, to su, ako se ne varam, vazdušni, tako je, vazdušni saobraćaj i transport. I imamo Z,
ako nisam pogrešio. Mislim da za železnicu iskreno možda sam i pogrešio, ali nisam siguran. Ako jesam, eto, ispravite mu komentar. Železnički saobraćaj i transport. Mislim da nisam, ali vidjet ćemo. Dakle, mi prosleđujemo ovoj funkciji ceo indeks, čupam samo prva dva karaktera i na osnovu njih gledam šta će mi se prikazati. Ako je TS, prikazat ću za telekomunikacije. Ako je DB, bezbednost drumskog saobraćaja. Da, mi to zovemo skraćeno bezbednost. I to je to. Hajde da pokrenemo da vidimo da li radi. Broj indeksa TS 211, evo ga, modul telekomunikacijni saobraćaj i mreže. To radi. Ostaje još da prikažemo po kojoj akreditaciji student studira. To je nešto što je, da kažemo, isto važno. Važan podatak. Sad, mi kada vidimo indeks, ovde recimo TS 130-211, ove prve dve cifre, odnosno 13, 15, 18, označava godinu upisa. Kada je student upisao saobraćajni fakultet, koje godine. 13 znači 2013, 15 znači 2015, 18 2018. Na osnovu toga ja određujem kakva je akreditacija po kojoj student studira. Postoji nekoliko akreditacija, postoji 2009, postoji 2014, postoji 2020, mislim da nisam pogrešio na 5 godina, a pre toga je naravno 2006, ali hajde da kažemo da su tu ljudi već završili fakultet, pa da nema problema, pa i ovi iz 2009. uskoro završavaju, tako da i to neće biti više mnogo važno. Ja sam napravio kratku pauzu, ne znam da se primetilo, samo da uključim laptop da se puni. A što se tiče, dakle, akreditacija, ćemo ove dve akreditacije, čak nije ni važno, nije od 2020, ali ajde stavit ćemo, neka stoji. 2020 još uvek se formira i svi studenti koji su ove godine upisali fakultet, to je ove godine kada ja snimam video, ne znam kada ćete vi gledati, studenti će studirati po akreditaciji 2020. Ako je student upisao 2009. studira po toj akreditaciji. Ako je upisao 2013. kao ja, studira po toj akreditaciji. Ko je upisao 2014. pa nadalje, on studira po ovoj 2014. Ko je upisao 2020. pa narednih 5 godina, oni će svi studirati po akreditaciji 2020. Isto važi i za 2006. Dakle, od 2006 do 2008 je akreditacija 2006. Da bismo mogli da prikažemo akreditaciju, to napravit ćemo novu funkciju koja se zove akreditacija. I šta treba da prosledimo od podatka, neka to bude indeks. Naprimjer, dakle, napravit ću opet posebnu funkciju, iako bi čak možda moglo da se to prikaže i ovde, u ovoj prikaz modula. Pa čak hajde da napravimo funkciju novu, dakle, obrisat ću ovu funkciju, ne zanima me ovde, dakle, neću praviti novu funkciju, nego ću upotrebiti postojeću prikaz modula, pošto tu već sam prosledio indeks i tu već mogu da iščupam samo te dve cifre koje mi trebaju. Godina upisa se definiše tako što ja iščupam treći i četvrti karakter iz ovog teksta. To znači da čupam treći i četvrti, dakle pišem na ovaj način. Na ovaj način uzimam taj treći i četvrti karakter. Ako piše broj 13, to znači da je student upisao fakultet 2013. Ako piše 18, upisuje 2018. Dakle, obavezno treba da stoji i ovo 20 kako bih imao odgovarajuću godinu. Tako, samo 13 mi ne znači ništa, moram 2013, 2015. Ne postoji, dakle, indeks sa tim 1900, dakle, mora da bude baš 2000. Ovo nećemo dirati, modul neka stoji, to je sasvim u redu, nego sad samo posebno u tom delu naglašavam koja akreditacija je u pitanju, tako da idemo redom, dakle, ako je godina upisa veća ili jednaka 2006, pošto znači od 2006. do 2008. je akreditacija 2006. Pošto ovde baratam sa brojevima, čisto malo da se igramo sa pretvaranjem podataka, godina upisa mi je tekst. Pošto sam ovaj podatak koji sam izvukao, to je tekst, spajanje dva teksta dobijam tekst, ali ovde imam neki broj, tako da ja mogu ovaj tekst koji imam kao podatak, mogu da pretvorim u ceo broj i da onda sa njim baratam kao sa brojem. Mogu da upoređujem ovo veće manje. Dakle, ako je godina upisa veća ili jednaka 2006,
I istovremeno, ako je ispunjen uslov da je godina manja od 2009, to znači da je akreditacija 2006. Akreditacija je 2006. Kopirat ću naravno sve ovo. Zašto bih sve pisao ponovo? Dakle, od 2009 do 2013, to je akreditacija 9. Sam pogrešio, samo da proverim da li sam pogrešio. U 2014, izvinjavam se, ja spadam u akreditaciju 2013, pa mi nije jasno, da. Upisao sam 2013, ali akreditacija je 09. I onda idemo od 2014 do 2020, to je akreditacija 14, tako je. I ono što tek od ove godine kreće, pa eto napravit ćemo uvod ako neko gleda naredne godine video, dakle ako je neko pisao 2020 do 2025, dakle na 5 godina ide ta akreditacija, stavit ćemo da je akreditacija 2020. Ovdje ću staviti samo komentar da se ovo odnosi na akreditaciju, a ovaj donji deo se odnosi na modul. Znači samo kako to mogu da radim. Na modul. Tako. Dakle, dve odvojene celine, čisto da se zna šta je šta. Opet, kako sam mogao ovo da uradim sa ovim silnim if-ovima, ja sam mogao ovdje da stavim i elif. Ako je ispunjen prvi uslov, odštampat ću ovo. U suprotnom da nije ispunjen taj uslov, proveravam sledeći. Pa onda ako nije ispunjen ni taj, proveravam sledeći. Ako nije ispunjen ni taj, proveravam sledeći. U ovom slučaju mi imamo jednu celinu koja se sastoji od 4 uslova, a ako bismo imali na ovaj način prikazano, mi bismo imali 4 različite celine. Jednostavno, ako je ispunjeno ovo, ja ću da prikažem ovaj podatak. Ako je ispunjeno ovo, ja ću prikazati ovaj podatak. Dakle, 4 nezavisne celine ukoliko napišete ovako. Ako stavite elif, vi imate jednu celinu koja se sastoji od 4 uslova. Radit ću na jedan i na drugi način, to nije ništa sporno, nego je to čisto da pojasnim i te neke stvari. I mi smo ovdje negdje završili sa zadatkom. Da proverimo da li sve radi. Dakle, TS 130-211, evo ga. Nikola Đorđević, Pančevo, sve je to lepo, akreditacija 2009 i modul je telekomunikacijni saobraćaj mreže. I to je sve od podataka što ja u ovom trenutku mogu da prikažem, ali hajde da vidimo, da prikažemo pogrešan indeks, 130-212, odnosno ovaj indeks ne postoji u onom spisku i mi samo kažemo ne postoji student sa tim brojem indeksa. I to je to. Ovde možemo da završimo sa zadatkom, međutim, dobro, provera je jasna, dakle ja unesem jednom indeks, proverava se da li postoji, ne postoji i program se završava. Međutim, ja mogu da napravim program tako da ja pitam korisnika da li želi da unese novi indeks, da proveri da li želi da napravi proveru za još jedan broj indeksa. Ako kaže da, mi moramo da mu omogućimo da unese ponovo indeks, ako kaže ne, onda treba da zatvorimo program. Da bismo to uradili u ovom algoritamskom delu programa, ja ću napraviti jednu beskonačnu while petlju i sve što je unutar ovog, dakle sav ovaj kod koji sam pisao, samo ću ugnjezditi u beskonačnu while petlju. Kada odredim se ovaj posao, dakle korisnik unosi podatak, čitam podatke, proveravam, prikazujem i dolazimo do dela gde ja pitam korisnika da li želi ponovo. Postavljam mu pitanje. Da li želite ponovo, da li želite da izvršite novu proveru? Recimo, D za da i N za ne. To neću upisati, ali eto vi možete da stavite kao opis. Prvo treba da proverimo da li je korisnik uneo D ili N, pošto su to dve mogućnosti koje korisnik može da unese. Ukoliko, znači sve dok korisnik unosi pogrešno slovo, ako je uneo pogrešno i svaki put sve dok unosi pogrešno, mi moramo da ga vraćamo i da mu kažemo ne, uneli ste pogrešno slovo, molim vas pokušajte ponovo, unesite ili D ili N. Dakle, sve dok to pitanje, odnosno podatak koji čuvamo u promenljivo pitanje, nije u skupu nekih dopuštenih mogućnosti, a to su slova ili D ili N, tu ću onda samo staviti
Ponovo ću, dakle, izbrisat ću sve što je već uneto u promenljivo pitanje, to se sve briše, i ponovo pomoću inputa pitam korisnika da unese novi podatak, ali to ću reći na ovaj način. Unijeli ste pogrešno slovo, pokušajte ponovo. Dakle, očekujemo od korisnika da unese ili d ili n. I onda ako ponovo pogreši, ponovo ga vraća. Dakle, mi moramo da znamo da li je uneo ili d ili n. Ako unese neko peto slovo, šta program treba da radi? Mislim, jednostavno ne znam. Takođe, šta može da bude problem ako unese veliko d, tako da ću ja sve ovo, dakle, ovde gde unosi prvi put podatak, ja ću samo staviti lower, metoda koja smanjuje sva slova koje se unose putem tastature, ili bilo koji tekst koji želim da smanjim slovo, dakle ako želim da smanjim sva slova u tekstu, koristim metodu lower. I to ću isto dodati i u ovom 77. redu kako bih smanjio u slučaju da korisnik ponovo unosi podatak. I kada sam 100% siguran da znam da je korisnik uneo ili d ili n, i to možemo da stavimo recimo da unosi i na ćirilici, ćiriličko d i ćiriličko n, recimo ovako. I ako sam 100% siguran da je uneo neko od ova dva podatka, onda znam šta treba da radim. Dakle, ako je korisnik uneo slovo da ne želi, odnosno slovo n, dakle ne želi da unosi novi podatak, ja ću samo nasilno da prekinem ovu beskonačnu while petlju naredbom break. Break je u stvari, dakle, opet malo podsjećanje, break je naredba koja prekida petlju, da li je u pitanju for petlja, da li je u pitanju while petlja, jednostavno nasilno prekida while petlju. Ako je uneo n, prekidam petlju, ukoliko je uneo d, ja se vraćam na početak. To je to. Dakle, samo ako je uneo n, ja prekidam, svakako suprotno mi znamo da je uneo d i samo ćemo se vratiti na početak programa. I hajde da proverimo da vidimo da li sve radi, dakle TS130.11, prikazuju se podaci za studenta, da li želite da izvršite novu proveru, ja kažem da, u stvari nije da, nego sam unosilo s pogrešno namerno. I hajde sada da vidim da pokušam ponovo da unesem i sad hoću da unesem pogrešan broj indeksa. 130.213, ne postoji student sa tim brojem indeksa. Da li želite da izvršite novu proveru? Ne želim i meni se program završava. I to bi bilo to. Dakle, onda smo na ovaj način 100% završili sa izradom zadatka. Ono što ja mogu da vam kažem je sledeća stvar. Dakle, ovde naravno da postoji mogućnost da se dopune, da recimo vi napravite sistem gde vi možete da unesete novog studenta, gde možete da imate proveru da li je indeks ispravan, dakle šta ako korisnik unese pogrešan indeks. To su neke ideje za razmišljanje koje možete da upotrebite ako hoćete sami da provežbate zadatak. Ja ću ovde stati, pošto je video predugačak, ali mislim da vam je jasno šta se ovde u stvari sve uradilo i da znate šta konkretno. Dakle, ovde najvažnije je upravo ovaj deo gde otvaramo datoteku za čitanje i to je upravo JSON datoteka i sve ove ostale stvari koje su opet naravno važno da prikažemo za nekog studenta. Ovaj fajl je dostupan na mom sajtu, sajt se nalazi u opisu videa, tako da vi možete ovo da preuzmete i da čisto imate kod sebe ako negde pogrešite, negde nešto bude problema, samo otvorite ovaj fajl i vidite šta sam ja radio u ovom videu. Ako imate pitanja, postavite ih u komentarima, pa će neko možda da odgovori, ako ne ja, eto, možda neko drugi ko prati ovaj video lekcije. Tako da to je to za ovaj zadatak, pa se vidimo u nekom narednom zadatku neki drugi put.